Bog mama! Neće me. Ja sam sam u kući za Božić. Ja sam sam u kući za Božić. Si svaku stvar koju smo imali u kući, uključujući žbuk. Da. Za potrebe bezličnog. Pa, da. Koji ima 100 viewzov. Da. Šta ćemo sad? Uglavnom mislim da sam našao način kako dođemo do lakih para. YouTube? Ma, kraža majmuna. Aha, Jorgovan. Ma ne, nego Jorgovan. Kako znamo da je Jorgovan? Pa, zbog onog pada je dobio puno para od osiguranja i sam je kod kuće roditelja smo otišli nešto na foriju, šta je znam. Če, kako si to sam skužio, če? Šta? Ajde mu ga pokaz, ajde. Oj? Al, pa dan je. Ah, evo je. Vidi kako li je lijepa. Ah, šta je hladno? A zašto mi uopće provaljamo kod Jorgovana? Pa šuti, neko će te čuti! Pa dobro, jel ti misliš da je to moralno? Šta je moralno? Pa provali čovjek u kući i okras ga danas u pet. Dobro, nije važno, uglavnom nemamo pare i zato ćemo ga danas pokrast, okej? Okay? Ali zašto baš u pet, zašto mi je kasno? Pa bojim se mraka, ajde idemo. Vlastiti mi prijatelji žele pokrast. Zar tebe ne brine Jorgovan? Jorgovan, pa ne pogled nas, on je dijeta. Da, djeca su glupa. Ma, ti si glup majmune, pedofil stari. Mrš! Samo je važno da niko ne sazna. A ja stavio Instagram story. E pa ja ću im pokazati. Ovo je moja kuća, moram je zaštititi. Fuck, to je sad vremena! Sad prestačite. Okej, ja ću kroz garažu. Ja ću kroz prozor. Malo si se zeznao kad si ostaje otvoren prozor, a? A? I ovo tu? Ho, ho, ho! Oh. Aj, koji kreten! Prasice, prasice, gdje si? Bezredno. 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 Kakav je to zvuk? Oh!
se načao što ću podrum! Igro bi se mali, ha? Okej. Predajem se. Dođi da te ubijem. Samo to. Gori. Ispeći ću nigde na ulju. Stani tamo. Bezmuca. To sam ja. Cliff. Bezmuca. Znam da si ti. Dobro pamtim ružne face. Slušaj, došao sam po svoje novce. Koje novce? Šef je rekao da dobijam 10%. E pa šteta što šef nije ovdje. Kako misliš? Slušaj, Klite. Klipe. Znaš što ću ti ja dati? Dati ću ti 10 sekundi da makneš svoju prljavu, lažljivu, pedersku kuzicu iz mog ureda. Bez muka. Čekaj. Jedan! Čekaj! Dva! Deset! Zadrži ostatak, prljava životinjo! O, tu neki luđak ti, što je? Niko! Šta je to slovo? U čem je kvaka ovdje? Niko! Što ti taj gad učini, jes dobro? Ime tog gada je... jako! Niko? Miruj! Jakobe? Polako! Jakobe, to je igračka! Jakobe! I on želi da misliš? Jakobe! Ajde, sad se završete. Sorry, mislim se da je pravi. Gdje je taj mali? Evo ga! Alo! Ej, budale! Alo, mali, silazi dolje! Neću. Dobro, ne bi ni ja sišao. Ali odgovore, dosta pogledaj šta se nam učinio. Jedina bi bila fair da nam sad daš tu kacicu prasicu. Aj, dobro. Šta? Daću ja vama kacicu prasicu. Joy to